Dobar dan i dobrodošli u podcast koji predstavlja tutorial. Zašto je ovo tutorial? Ovo je za sve vas koji ste zainteresovani za to kako da pokrenete kreativnu energiju, kako da budete kreativniji, kako da dolazite do različitih idejnih rešenja, novih nekih ideja, kako da radite stvari na drugačiji način i kako pre svega da dođete do više inspiracije, do originalnosti, autentičnosti i do mnogih nekih inovacija. Moje ime je Jelena Stefanović, ja sam osnivač i predsjednica Centra za kreativni i umetnički lični razvoj, a osim toga što sam producent po struci, pisac, novinar, voditelj, ikonopisac, također sam i trener za kreativni i umetnički lični razvoj. Odnosno, sva moja zalaganja skoro čitavu deceniju nazad su upravo usmerena u tom pravcu da se kreativni potencijal individue razvije do nekog optimuma i da čovek dođe do te samoaktualizacije, da živi jedan uspešniji, zadovoljniji, znači da bude zadovoljniji i da postiže mnogo više rezultata sa mnogo manje utrošene energije i mnogo manje napora. Današnja tema ovog tutoriala, odnosno prva tema, prva lekcija praktično, jeste kako da pokrenemo kreativnu energiju. I često se pitamo kako da je pokrenemo uopšte i šta je to što mi možemo da učinimo da bismo bili kreativniji. Međutim, nekada to čak deluje da moramo da čekamo da nas posjeti neka muza ili neko drugo bestelesno ili tajanstveno biće, da nam šapne ono što ćemo mi posle da pretočimo u realnost, jer upravo svi ti putevi kreativnosti jesu nekako tajanstveni, kose se sa logikom i sa nekakvim pravilnostima i zakonitostima, pa je onda često teško čoveku da uopšte uđe u neki šablon i da zna šta to treba da radi da bi se sada ta ideja pojavila. Međutim, koliko god ti tajanstveni i misaoni procesi bili koji prethode jednoj originalnoj misli, postoje određene stvari ili vežbe koje možemo da učinimo ili primenimo kako bismo razvili te naše kreativne sposobnosti. I prva na listi od tih vežbica jeste definisanje cilja. A šta to znači? To sad može ovako da zvuči više onako poslovno, ali zapravo predstavlja određivanje tačnog cilja u kome se krećemo. Da li pravimo projekat? Da li želimo da budemo kreativniji u poslu? Da li tu treba da dođemo do nekih drugih kreativnih rešenja ili da smislimo nešto novo? Da li imamo neki hobi koji bismo hteli da unovčimo i da ga pretvorimo u posao? Da li su to neki odnosi ili recimo neko umetničko delo? Znači, to je sve što predstavlja naš cilj. Znači, šta je to što mi hoćemo da uradimo? Tako da pre nego što bilo šta počnemo da radimo, moramo da se zapitamo šta radimo, šta želimo da postignemo, u koju poruku šaljemo time što radimo. Znači, koju poruku time što radimo želimo da pošaljemo svetu, koja je svrha toga što radimo, zašto nam je to važno i kakve koristi drugi ljudi imaju od toga. Znači, to su sve pitanja koje pre nego što krenemo u bilo kakvu akciju i krenemo uopšte da razmišljamo o bilo čemu, to su pitanja koja moramo da postavimo. I naravno da to sve jasno definišemo. Nakon toga prelazimo na drugi korak, a to je određivanje konkretnih akcionih koraka. To je stepenik na kome se često sapletemo jer nekada ne raspolažemo adekvatnim resursima kako spoljašnjim tako i unutrašnjim. U spoljašnje resurse recimo može da spada novac. Često kažemo ja nemam novaca za to.
Onda recimo neki kontakti, pa ja samo kad bi poznavala neke određene ljude, to bi bilo super, to bi mi pomoglo. Znači, spoljašnji resursi su praktično svi ti spoljašnji resursi koji nam dolaze od drugih ljudi iz okoline, koji su nam potrebni da mi postignemo, odnosno realizujemo neki cilj. Novac, kontakti, ljudi koji bi nam bili podrška, neke kolege, ostala sredstva, materijalna i tako dalje. Dok što se tiče unutarnjih resursa, to se odnosi upravo na naše unutarnje snage, odnosno sposobnosti, vrline, veštine i znanja. I to treba da preispitamo, da li raspolažemo i spoljašnjim i unutrašnjim resursima da bismo mogli da krenemo u akciju. Vrlo često, kao što sam malo pre pomenula, nedostaju nam ili neka poznanstva ili određena količina novca, a takođe nekada sve to postoji, znamo ljude, imamo para, nije problem, ali postoje unutarnji resursi, odnosno snage u nama koje praktično ne postoje, znači nisu tu. Da li je to određena veština, da li je to neka vrlina, da li je to određeno konkretno znanje, i onda praktično pre bilo kakve realizacije treba da se pozabavimo da to što nam praktično nedostaje od tih spoljašnjih i unutarnjih resursa, da prvo to postignemo, da li je to da idemo da se dodatno negde edukujemo, da vidimo kako ćemo da dođemo do novaca, znači praktično da razradimo tu planove što se toga tiče i da sebe osnažimo i spolja i iznutra. Često nam nedostaje recimo nešto poput upornosti, discipline, požrtvovanosti, temeljitosti. Temeljitost je inače vrlina koja se jako retko nalazi u današnje vreme, svi su površni, svi bi nekako brzo sve da postignu, ono, na klik, može ovako, onako. Profesionalnost, recimo, prema onome što radimo, prema drugim ljudima, to je isto često nešto što danas nedostaje. Iza toga stoji poštovanje, a iza toga stoji ljubav, tako da praktično ako nemamo ljubavi, nemamo ni poštovanja, onda nema ni profesionalnog odnosa i onda to zapravo ispava da se otaljava stvar, a to nikad nije dobra osnova za bilo šta što radimo. Nekad nam nedostaje to znanje, stručnost, dodatne edukacije. I nije retko ni da nemamo dovoljno sigurnosti, ni samopouzdanja, pa zbog toga odustajemo ili recimo ne verujemo u ostvarenje cilja i pre nego što smo uopšte krenuli ka njemu. I ovde najbolje rezultate daje vođeno pisanje dnevnika, o čemu često pričam, uz trenera koji će vam pomoći da sagledate razloge zbog kojih imate takvu sliku o sebi. Zašto imate nisko samopouzdanje? Zašto vam nedostaje sigurnost? Zašto ne verujete da ćete nešto uspeti da uradite ili da će vaša ideja da zaživi? Znači, iza svakog stava praktično postoji niz nekakvih razloga koje mi vidimo kao realne i koje bukvalno podupiru taj stav na isti način kao što one nogice od stola podupiru i drže ceo sto. Činjenica je da je to zapravo vrlo jako važan segment rada, jer što više čistimo naše srce i naš um, to više boljih ideja imamo, odnosno što je bogatiji unutarnji svet koji postoji kod nas, to će biti i bogatije naše stvaralaštvo, odnosno bez obzira o čemu ja ovde da pričamo, da li pričamo o umetničkom delu ili pričamo o nekoj ideji koja treba da zaživi. Trener nam takođe pomaže i da uspešno pređemo stepenik po stepenik ka već postavljenom cilju, tako što zapravo vrši superviziju i ispred nas postavlja nove izazove, zahvaljujući kojima mi pomeramo granice, jer nismo nekako kadri da to sami sa sobom postignemo, prvo zato što smo emotivno upleteni i često se nekako zbunimo, a druga stvar što lako sebe možemo da prevarimo, pa damo reč pa ne uradimo nešto, pa nam nedostaje disciplina. Sa trenerom kao supervizorom to izgleda potpuno drugačije. A bez toga svega jednostavno nema rasta, bez pomeranja tih granica.
Da bismo oslobodili kreativnu energiju, neophodno je i da aktiviramo desnu hemisferu mozga. Sa njom zapravo vidimo drugačije veze i načine da složimo slagalicu u odnosu na uobičajeni način kome pribegavamo dok se fokusiramo na problem i pristupamo mu analitički. Kako da aktiviramo tu desnu hemisferu, to ćemo već da govorimo drugi put u narednom tutorijalu, ali nadam se da vam je za početak ovo bilo onako vrlo jasno i konstruktivno i naravno očekujem vaša pitanja, očekujem vaše sugestije. Ja sam već provela određenu anketu, tako da već znam otprilike u kom smeru idemo i šta je ono što vam je najbitnije, ali naravno to se dok ja radim ove tutoriale gradi i menja i oblikuje tokom vremena, tako da slobodno ostavite komentare, postavljajte pitanja i naravno upadajte u našu grupu Centra za kreativni umetnički lični razvoj, gde imate sve zadatke, gde blagovremeno možete da radite i da se pomerate mic po mic ka onome upravo što želite, jer tu imate kontinuirani rad i kontinuirano vođstvo, a u toj zatvorenoj Facebook grupi to je besplatno. Naravno, postoje i plaćeni programi, ali to je upravo za sve one koji žele još dublje i više da rade i da sebe upoznaju baš dobro. Tako da, ako hoćete bar malo da vidite kako to izgleda i da okusite, upadajte u grupu. Grupa se zove Centar za KLR, crtica, umetnost leči dušu. Za sva dodatna pitanja pišite mi na mail umetnikduše@gmail.com. To bi bilo sve za danas i do narednog tutoriala i podcasta. Puno vas pozdravljam!